Početak nedelje 28.1. do 2.2. Ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, gore je subota, kockice su mi ovde, već bih bacila kockice da vidim šta će da mi kaže kako će biti cela nedelja. 5 i 3 su 8. 5 je promena, trojka je opet promena, 2 nepara, idu u par, znači počet će burno, a završit će smireno. Ajmo da vidimo, već su mi satvorile karte ponedjeljak, ova karta je karta, da vidimo čega, karta koja znači priču, tračeve. Ovo je karta koja je prilično neutralnog značenja, odnosno generalno neutralno značenje, ali ovo je karta malo nervoze, malo tenzije, možda nekih situacija, malo stresa počinje negdje pod dejstvom. Ova karta je karta koja jeste neutralna, njom vlada Uran i ima jednu, označavam jednu brzinu u delovanju. Ova je karta, odmah da se vratim i šta znači ova karta, ova je karta pod dejstvom Plutona. Sada Uran i Pluton zajedno daju jednu jako veliku energiju. Početak nedelja, odnosno kraj je već kraj meseca januara. Što pre hoćemo da se rešimo i ratosiljamo nekih situacija. Ova je karta tračeva, karta biti upletena u neke tračeve, u neko spletkarenje. Ova je karte biti užurban, biti toliko užurban, ova je karta iz brzine greška. Ovo je, pošto je ovo negativna karta generalno, ovo je karta takmičenja, ovo je karta konkursa, karta da ćemo nešto pokušati da možda konkurišemo negde, možda da tražimo neku vrstu pomoći i protekcije. Ovo je karta nemojte nastupati sami, nemojte nešto tražiti, a da ne proverite da li je to 100% sigurno i da li ćete tu neku pomoć moći da dobijete. Ovo je karta nemojte da žurite u situaciji i da pogrešite u proračunu, proceni. Ovo je karta i procene vrednosti. Loše proceniti možda snagu protivnika ili snagu situacije, vaše situacije, kako da se izborite sa nekom situacijom. Evo, ovo je karta da budete možda dovedeni u neku zabludu. Ponedjeljak vodite računa, on je pod dejstvom Urana. Uran, a inače mesec vlada ponedjeljkom. Uran i mesec znači nepredviđeni događaj, izlivi emocija u svim pogledima, nagli rastanci, sastanci, reč može da vas košta. Evo ponedjeljka koji počinje upravo ovako, 5 i 3, 8. Da vidimo utorak, odmah da bacim kockice, 6 i 3 su 9. Sad ovo je radikalno druga priča, 6 je stabilnost, 3 je nestabilnost, nepar odnosno par i nepar, to je dobra kombinacija da počne polako da se nekako smiruje ova jako onako čudna situacija, onako čudno ćemo se osjećati kraj meseca, o čemu pričamo i normalno. Ovo je karta medveda, ovo je karta odmah ispod da, šta to znači? Ovo je pozitivna karta u svakom smislu, ova karta znači pomoć. Ovo karta da. Ali sada, utorak sa ovim brojem 6 i 3, asistencija nekoga, pomoć nekoga, možda i neko ko je, u svakom smislu ovo je osoba koja će vam dati savjet, daće vam informaciju, daće vam pomoć. Ovo je karta i tračeva priča, zato je kažem dati informaciju. Utorak, čekajte utorak. Utorak očekujte samo pomoć. Ova je karta, jeste ovaj medved onako malo čudan, nezgrapan, izgleda onako, ne znam, ne Bog zna kako brz i naprotiv, on je inertan, spor, ali kada on hoće. O tome se radi. Ovo je čekati da se neko doslovno smiluje i da vam učini neku uslugu, da obrati pažnju na vas, možda u emotivnom smislu. Ovo je karta tražiti i sponzorstva svih tipova sponzorstava, šta god to bilo i u kom god kontekstu to bilo. Tako da idemo mi polako uz ovu pomoć na sreda. Da vidimo. Jedinica i petica daju šesticu. Šestica je broj raspoloženja.
raspoloženje. Kada ja vidim ovu zmiju, mnogi zmiju gledaju negativno, a lepota je u očima posmatrača. To je jedna divna rečenica koju sam negde čula. Ova zmija jeste negativna, da se razumemo. Niko nije imun kad vidi ovako negativnu kartu. Ova pismo ovde je neutralna karta, znači ja bi se ipak fokusirala na informacije u ova je karta kojom vlada Merkur, ova je karta kojom vlada Pluton. Ovo je karta tražiti pomoć. Ovo je karta pomoći. Ponedeljak krenu kako je krenuo. Turbulentno, emotivno, kako god. Promenljivih raspoloženja, iznenada nekih situacija na koje ne možete vi kontrolisati. Tako je. Utorak, pomoć. Sada, veoma intrigantna mi je ova karta ovde. Intriga. Ovo je karta intrige. Ovo je karta lukavstva. Ovo je karta mudrosti. Ovo je karta i holističkog pristupa životu. Ova je karta i alternativne medicine. Ova je karta nije onako baš kao što izgleda, nije možda tako strašno kao što izgleda. Ova je karta da ćemo se energetski možda loše osjećati. Ova je karta da vam neko energetski crpi, isisava energiju, vuče konce protiv vas. Ali sa ovom kartom pisma ovo je dobra karta. Jer vi onda možete da saznate pismo, Merkur, da saznate informacije ko to radi, kako potražite pomoć. Ova je karta i naglašeno seksualnih odnosa, upadanje možda u neke priče gde dominantna ta energija, nagon nas može uvući u neku situaciju koju mi ne vladamo, kojima mi ne rukovodimo. I sad ova karta zmije, ovo je u tom smislu upozorenja. Zašto vi da uđete u to ako ne morate? Evo karta pisma. Proveriti tu osobu, proveriti tu priču koja vam se nudi, proveriti emocije. Ova je karta proveriti sam sa sobom situaciju. A kad imamo pomoć ovde i ovo da, zašto ne bismo? Zašto mi ne bismo ovo lukavstvo, neprijateljstvo možda svašto nešto negativno? Zašto ne bismo preokrenuli ova karta, preokrenuti događaj u našu korist, jer je neutralna. Možda ćemo se malo ispijeno i loše osjećati energetski, period rada raznih rituala, tako da ova sreda može biti da se osjećamo kao da smo u petku, da je kraj nedelje. Idemo na četvrtak. 4 i 2, 6. Šta me ove šestice jure? Četvrtak. Blanko karta, znači prilično situacija. Prevela bi da početak dana u četvrtak počinje pod dejstvom ovog dana. Biti oprezan, biti spreman. Možda ćemo se osjećati malo loše energetski, ali divna karta ključa. Ključa Venera odnosi. Ključ je uvek rešenje situacije. Uvek je pozitivno. Ova karta je uvek pozitivna. Ovu kartu obožavam da vidim. Uvek mi daje rešenje situacije. Ova je karta i na kraju krajeva da nemamo što da izgubimo. Ova je karta koja označava saznati neke informacije tajne, saznati nešto što je bilo čuvano, što je možda bilo i sakriveno od nas. Ova je karta sakriti. Evo, ključ. I ovo je karta lukavstva, neko nam nešto oduzeo, možda nam sakrije nešto, možda nam podmetnuo, možda nam nešto, možda se umešao neki naš odnos, možda nam dodao neku priču, ova karta ponedeljak, možda nam dodao neku priču, ubaci u nas crv sumnje. Ovo je karta, ne znamo i dalje šta je, ovo je karta, da, već u četvrtak, 31. Već mi je to kraj. I ovo, da, 33 je broj, jako lepe broj. Ovo je karta, ovo nije ova karta, nije karta kao i ovo je karta direktne pomoći utorak, ali ova karta četvrtak, ključ. Sve izlazi ono što je bilo pod ključem. Šta bih rekla dalje? Dalje situacija
već ide u petak. Petak. Dete i kuća. Da bacim kockice više puta. Ne bi li izbjegla 6, ali namjerno to radim. A kad nešto radite namjerno, mislim da ima smisla. 1 i 4, to je 5. Volim ovaj petak jer mi ide karta deteta i ovo je karta petice, odnosno broj 5. Karta komunikacije, karta dece. I evo, upravo se slaže sa ovom, totalno nema veze sa ovim ponedeljkom, pa sa ovim utorkom, sa ovom sredom koja je nakaradna katastrofa. Sada ima veze kada je u pitanju ovaj ključ. Dete i kuća. Ponedeljak počinje, pa kako počinje? Pratili smo. 6 i 1, 7. Ja sve vreme otvaram. 3 i 2, 5. Odlično, ne pari. Sad ovo dete kad vidimo ovdje, ovo je početak. Kod početak u petak. Pa dobro, nekada moramo celu nedelju možda da iscrpimo neke situacije. Ovo je karta trpljenja, ovo je karta trpljenja, ovo je karta ključa, a ovo je karta deteta. Zarad nekoga, zarad ljubavi, zarad pozitivne atmosfere i lepih odnosa sa ljudima, zarad mnogo čega dobrog, pozitivnog i lepog što nas čeka u već februaru mesecu. Ovo je karta učiniti nekome zadovoljstvo, pomoći nekome. Ovo je karta novosti, ovo je karta lepih događaja u kući. Znači, taj petak završavamo tako što ova je karta susreta sa nekom novom osobom. Na kraju krajeva, ovdje sam ove kockice bacala pa smo i izlazili, namjerno sam ih bacala da vidim kakva je generalna energija kada nešto želite, vi možete to da dobijete. Znači, ja ne pristajem da kockica bude onakva kakva je meni izašla. Ja namjerno otvaram, više puta bacam kockice i upravo mi se pokazuju različite energije. To je ono promjena raspoloženja. Promjena raspoloženja. Raspoloženje je ključna reč u ulazak u februar mesec. Evo, sa promenjivim raspoloženjem mi ulazimo u februar, ali ga mi možemo pokrenuti. Mi ga možemo kako? Pokrenuti kako? Tako što ne pristajemo na rezultat. Ovo je karta neko vam neku situaciju servira, ovo je karta tražiti pomoć, ovo je karta možda se iza te pomoći krije ne znam šta, ovo je karta sumnje, dobro, nećemo ishitriti, ovo je karta ključa, negde nam se i rešava situacija, ali ovo je karta petak, ovo je karta osloniti se na nekog novog, ovo je karta nova energija. Ulazimo u februar. Upravo mi ova karta govori o detinjstvu, o radosti, o razdraganosti, o sreći, o nekom okupljanju u domu. Jer februar jeste mesec kada se najviše negde okupljamo u domu i pravimo neke planove za porodicu, za možda kupujemo poklone deci ili mlađim članovima porodice. Možda u nekome ispunimo želju. I upravo ove kockice govore o tome. Subota, ja o željama, subota, ljubav i krst. Sudbinski događaji, ovo je karta, ovo je negativna karta, ali ovo je karta koja označava i razrešiti se nečega. Razrešiti se na vreme. Ovo je karta pozitivna, ovo je karta ljubavi. Subota je upravo iz ovog petka pomoći, ljubavi, dete i kuća. Mislim, jasno je ko dan šta karte znači. Možda i neke rasprave u kući. A ovo je karta rešenje subota, ljubav. Ljubav, sreća.
uz pomoć ljubavi možete mnogo stvari da završite. Samo da imate ljubav. Jer to uvek osoba koja je preko puta vas prepozna. Ljubav i iskrenu emociju. Ova je karta iskrenosti. Ne možete nekoga da prevarite sa emocijama, niti je ova subota negde to daje. Ova je karta da se tačno saznaju gde su nam emocije. Ovo su i sudbonosne ljubavi na kraju, na koje mi ne možemo da utičemo. Već smo ušli u februar, sad namerno bacam kockice, 6 i 3, 9, ja u sudbini, a ono izađe upravo taj broj. 9 je kraj ciklusa. Ušli smo završenih situacija i ušli smo u februar sa ljubavlju i sa iskrenim emocijama. Iskrenost mi govori ova karta ovde, koja je karta krsta. I ova je karta novog ciklusa u februaru. To je to za nedeljnu prognozu.